ste rekao onda je onaj... Ovo je za crtebe, ovo je u Dubaje. Pozdrav dragi ljudi, stigao sin sa puta i donio nam poklone, pa ostane do kraja da vidite šta smo sve dobili. Vi gledate Krokija? Pretplata na kanal je besplatna kao komentari i lajkovi. Znači, ovo mi je od sina. Dubaj, jel? Dobro. Čekaj, treba mi makaze. Daj mi makaze, molim te. A čekaj, ovako. Čekaj. Koga si to dobila? Aha. Imao za mene makaze. Eto, uzmi iste. Isto. Evo ti. Evo. Može ti pit. Zakač. Zakač. Ne, zakač. Ne se čut. Čekaj, od koga je ovo? Šta je ovo? To je Zeta. Od Zeta. Hoću otvarati ovaj, neću. Otvori pa od Zeta. Dobar. Kako će vam mi to lako? Kako se ovo... Kako se zove čovječ ovo? Zaka što gore šuškaš. Kako je lijepo. A zapamtila ko, šta je od koga? Ne, onaj, polako, polako, stavi taj. On sve tako se išta, ili se vlasamo ovaj sačića. Čekaj, ja počeo da otvaram jedan, drugi, a... Ona, ne znam što otvaram sad. Aha, ovaj. Miris. Ti se zapamtila, to muški ili ženski? Pa evo piše, on je rekao da je moj. Aha. Sad ćemo vidjeti kako je, šta je, kako je. Aha. Domac. A šta je? Je li neki fin? Evo sad ćemo. Uf, što je jak. Sad, ona ima ovu radiju. E, idemo dalje. Šta je ovo? Ovo je od sina, evo, od Alena. Leho. To. Kako je zapakovano, onaj da se ne slomi ovi on. Kako vidim ovako? Aha, kao neka, aha, knjiga, kao knjiga, unutra je kao knjiga, kao dva lista. Če se tamo iza? Pa zato što je stavila previše. Zato se ne može ispraviti. To. Gdje se kači? Aha, evo ovdje dvije zakačke imaju. Znači jedna, dvije zakačke ovdje. Idemo dalje, moram se staviti, da stavim vama negdje da mi se ne slomi. Evo ovdje, e, šta je još? Od koga to? Evo, Zeta Dubai. Aha, sa ovim drvenim tacnicama. Čekaj, mogu otvoriti ovo, hoće otvoriti? Aha, dobro. To. E, to je ovo neka hrana. Sa drvenim tacnicama. Šta ima ovdje? Ovdje možda nešto ima. Ili samo ovo kao napravljeno kao onaj polica. Ovo je baš nešto cool. I kao spakovano. Koliko je posla, puno je posla baš. Čekice i pasta koji ima problema sa desnima. Aha, sa desnima. Nek je zdravo. Dadi je mikrofon. A ja, dobro. Nemam više mikrofona, dobro. Evo ti mikrofon. Aha, to je to, znači. To je moje. Znači, to su. Divno. I ovo da snimiš, vidi koliko hrane. Dobro. Za mačke. Dubaj. Kada se slončiš? Sam polako, moram jedno po jedno. Tu. Nem si ti koliko. E, šta je dalje? Aj dalje, aj. Aj, stavljajte, čije je ovo, šta je ovo, ko je ovo dobio? Vidi, mako. Vidi, mama. To je mi dobila. Aha. Vidi, ovo da joj obučem. Sačkaj, sačkaj. Mala šolja. Vidi, šta
I za kafu, da. Čaj, aha, ovo je za čaj. Evo da pokažemo. Za tac. Dubai, evo sa napisom Dubai. I ova? Dubai i ovo je sve komplet, znači Dubai. Dubai, od koga si ovo dobila? Od sestre, jel? Jest. Od sestre, evo zakači evo. Ovdje. Stavi u kuću. Da, u kuću, skučno. Šta je ovdje bilo? To je to isto. Aha, to. Sad ovo mak. Šta je dalje? Ovo je sve moje. Šta je ove to? Ove sam za badminton dobila. Šta je to? Za badminton. A ono one sa, kao tenis, ono za sa badminton. Onom, aha, sa onim, mm-hmm. Dobro. Ovo je za mace, vidi. Ono kad sapam, da je onda yeah. Sa ovim. Evo je za sve ja. Ovdje je sve za mace. Evo imaju ove igračke. Znači sve ovdje za mace igračke. Ima i ovo nešto. Evo. Nešto slatko. Sve nešto za mace. Ovo kad im baciš pa se čuje. Evo miš. Ovo je njima zabavno. Miš. Ove slatke igračke. To su se. Evo još miševa. Ovo njima kad se baci. Ovako se čuje. Eto, prvake su. Sad ću ovom otram. Ima neki čips njihov. Neki čips s paprikom. Ovo žena su moje menci stvari. Možemo prvo ovo. Ima nešto. Ovo je zapakovano. Ovo je... To mami? Da, ovo ćemo naš sobu. Od koga je to? Prelijepa. Od koga je to? Nisam sigurna, pa se zajedno spokloni. Mm-hmm. Mislim da je ovo Alan kupovao, što i tebi sliku divo našo. Evo, on žuri, umoran, kaže, ne može da čeka onaj. Ode da legne, kaže, 6 sata putovo, imao je direktnu liniju. Okay. Ali nije iz Dubaja, no. Nego je morao ići u Abu Dhabi. Ovo je sve za mac. Oni ga poveli u Abu Dhabi i onda je imao let za Sarajevo. Ovo je sve za mac. Šta je to? Hrana za mac. Vidite koliko. Čekaj. Aha, kao... Evo. A, kao pasta neka. Kao pasta. Ovo ima i kod nas. Vidite. Aha. Ovo je sve za njih. Ali vidite gore na arapskom. Mhm, pa njihova. Šta? Aha, godina i plus više. Ovo ti je sve zet. Šta su? Znači od zeta. Sve. Imaju mace ima da jedu. Ima da jedu, da bi ove isto. Kao neke, da se iscijede. Vidite sve ovo. Ovo nešto da, vidite ovo. Vidite koliko samo snim. Sve. Ovo im je nešto novo, vidiš. Ko ovo je prava sardina. Evo i grickalce, evo i grickalce imaju ono. Evo i za mene. To vidim ovdje. A šta je to? Ovo je meni ovdje. A šta je ovo, šta je ovo? To je sve za mace, vidi igračke. Igrač za mace. Ovo da se love, onda se ovo čuje. Crno-bijela, već počelo malo, vidim malo priganja. Ovo je 7%. Leti gore to nešto, leti. Pa ovo perje. Mhm. Se rasli, a vidite ovo kad njima baciš. Jesi spustila pauzu? Jesi spustila pauzu? Nis. Jesi, mislim. Radi. Radi. Dobro. E, šta je sad tu? Evo čaša, komplet. Dobro. Ujoj, evo je super za prezentature. Komplet. Ono je za rešešljavanje. Fino. Ovo. Ručla. Aha, imam ovdje neke. Neke to za šminka. Nešto, šminka. Šta je? Aha, oni. Ja. Za guše.
I onda imaju ovo spačice. Imaju ovo spotke i helanke. A ti već znaš, oni ti rekli da će se dobiti. Crne. Pa čekaj, čekaj, stavi ovdje, stavi ovdje. Ovo je za tjelesno, vidiš ima ovdje da se mogu, možeš mobit, ali možeš kumit. Aha, super, super. Ovo nam je slita, da će mi postati. Jel to te veliko, nije? Nije, taman. Taman. Evo ova neka. Ja, Marka. Vinjine, pravo. Imaju ovdje linije. Ono sportske. E, ovo mi je košta, ili mi je rekao da će košta neko, vidiš Texas. Ona nova. Texas, Texas. Kupla mi je. Vidiš, kao. A, duga. A, kao, ja, kao duga. Možeš i pravio pa. Duga, znači. Na kaj što ovdje, ovako, na džepove. Dobro, pravo, lijepo. Ovo će biti na proječe, lijepo. Dobro, dalje. Sad će Marta se igrati s tim što kosu. Ovo mi je hajmene. Čekaj, nisu pokazali s tim kosu. To, dobro. Ovo se naručivao sa ove. Dobro. Dobro, e pa moraš ovo krenuti vamo. Gdje? Prema ovdje to pokazuješ. Ajde dalje. Ima ova haljna neka, pa ću vidjeti. Mogu na helankice i gore, ono... Ajde pokaži vamo, tako. Ima ovaj, pa gore ide rulka dole do helanke. A što je stalo? Što je stalo, ne snima. Stvarno? Pa je. Ne znam, možda si... Ograničila si, ti si ograničila ga, vremenski. Nemam pojem, možda ja sam. Čekaj, ne mogu. Snimam, čekaj. A uzmi svoj mobitel. Uzmi ovaj mobitel. Možda si ograničila vremenski. Možda mi se resim. Ajde sad pokaži, tu, iznad kopera. Gdje se otvara gumicu? Gdje ću ovdje? Gdje se otvara? Ovo su jako lijep materijal onaj. Gumice, pravo, dobro. Tu, ovo sam pokazala. Ovo je haljinca, dole ide, pa ću vidjeti možda kad još malo porastem. Ide gore rolka, a dole ide onaj helankice. Dobro. Kul neka haljina. Ovo sam pokazala, pa ću vidjeti kako bude odgovarao. Ovo je nešto za šnipanje, dvije ove. Ja mislio nešto za jelo čevića, vidjela. Ja sam mislila da je rahat lok. Ovo je za šminkanje i ovo je za nokte. Naljepnice. Vidiš. Vidiš. Aha. Kako to dođe. Jesi češljeve pokazala, jes? Jesam. Češljeve? Ja mogu još jednom. Ovo je pravo, ovo u školu sam ovaj mali, vidiš. Mm-hmm. I mam čuda tole mogu primjeriti. Te tri dođe i ovo ostalo. Topla košulicu i helanke, to je to. Uglavnom ovo svega ima. Evo, ovo još jednom, ovo je mamino. Ovo je, vidiš, možemo i mi, ovo može da on ima kolegicama i prijateljicama. Ove, kako se zove, četkice, dobio četkice, ova kalodont, za desne, neki dobar pravo. Rekoviti. Uh-huh. Joj, ovo je kad dođu, ovdje kako su lijepe šoljice, predivne, i ja sam dobila, ove su predivne. E, to? To je to. Jel to to? Jel to to? Jes, to je to, to je to. A ovo tamo, jel to isto to ili to nije to? Nije to to. Nije to to. Nije to to. Hvala Zetu, ćerci iz Dubaja i hvala sinu na poklonima što nam je donio. Svako dobro. Evo šta je sve. Evo šta smo sve dobili.